Idemo sada kod našeg Ognjena Medića koji nas čeka na ulicama Novog Sada, nakon čega vas očekuju i najvažnije vesti. Dobro jutro, Ognjene. Dobro jutro svim našim gledaocima. Dobro jutro, Kruna, i svim našim gledaocima. Evo, kao što možete vidjeti, ja se nalazim zaista u jednom lepom ambijentu cvetne pijace ovde u Novom Sadu. Ovo je treća cvetna pijaca koja se održava od početka godine, a ono što mogu da kažem, juče je počela, danas još traje i trajeće dok god ima zaliha i dok god su ovde prodavci. Stvarno je prisutan veliki broj građana. Ja sam ovde zapazio jednu zaista zanimljivu i najlepšu, mogu reći slobodno, tezgu koja ovde ima previše lepog cveća. Stvarno je prisutan veliki broj cveća od muškatli do nekog sezonskog cveća. Ja ću ipak reč prepustiti da ja ne bi puno pametovao o cveću i Dragani koja je sa nama. Dobro jutro. Dobro jutro, dobro jutro. Recite nam, Dragana, šta se najviše prodaje i šta to kupci ovde traže? Pa u svakom slučaju muškatla je, što mi volimo da kažemo, kraljica balkona i ona se najviše prodaje. Imamo puzavu i stojeću, ali imamo i nekih biljaka koje su savršene i za kombinaciju sa muškatlom, a i pojedinačno da se sadi. Dihondra, koja nije, evo, pokazat ću, ajde, ako je uživo, dihondra, savršena biljka, ovo su na male biljke, ali imamo velika koja je rasađena, ne cveta, ali vrlo dekorativnog lista. Koliko one mogu da koštaju, recimo, da znamo? Od 300 pa 500, 400 do 1000. Mi imamo ove velike saksije rasađene, 1000 dinara, 300 manje, ali, kažem, za kombinaciju sa muškatlom ili bilo kojim drugim cvetom, odlično. Da li su teške za održavanje? Nisu. Vole u letnjem periodu svakako vodu, ali ono umereno sad zalivanje u ovom periodu. Zatim ima nekih ukrasnih drugih biljaka. Možemo da pogledamo ovamo. Može, naravno. E, super. Naravno. E, verbena. Odlična biljka, voli sunce. Imamo ih u raznim bojama. Sadi se u žardinjere, ovo je puzavica. Sadi se u žardinjere ili neke viseće saksije. Nije zahtevna u smislu da, da sad nešto treba da se puno oko nje radi, osim zalivanje, baš onako. Da ne kažem svakodnevno, ali jedino to što bi ja skrenula mušterijama i gledaocima vašim. Da je verbena malo zahtevnija što se tiče zalivanja, ali ništa drugo ovako. Nekako vaš lazin rasadnik je zaista pun raznovrsnog cveća. Evo da pokažemo još gledalcima ovde šta zaista ovde isto ima. Ovo su... imamo lobelije. Ovako smo uradili neke mikseve belo, plava. Karanfili moram da spomenem. Karanfili su višegodišnje biljke. Dobro podnose sunce. Ne rastu visoko, tako da je za saksijsku sadnju savršena. Za žardinjere i isto možda se kombinuje sa raznim drugim biljkama i jako lepo mirišu. Odlično, hvala. Lavandu imamo isto, to je savršena biljka višegodišnja. E, hvala vam puno što ste izvojili vreme za naš program i rekli nam šta sve kod vas ima. Hvala vama, prijatno. Eto, videli ste kakva atmosfera vlada ovde na cvetnoj pijaci i šta sve možete da nađete ako ste u Novom Sadu ili ako ste iz Novog Sada, naravno. Svratite ovde na platu Spensa i kupite svoje omiljeno bilje, ali pored toga možete naravno naći razne dekorativne stvari za vašu baštu i kako biste uredili, kako biste mogli kad je lepo vreme i na leto da uživate u njoj. Toliko za sada iz Novog Sada sa cvetne pijace. Studio. Ognjene, hvala najlepše na ovom uključenju, ali evo ako dozvoliš, ja bih ti postavila još neko pitanje. Vidimo da je sagovornica i tekako raspoložena i drago mi je što uspevaš da pronalaziš ljude koji zaista ostave svoje poslove, eto, barem na nekoliko minuta i omoguće nam da čujemo i sa nešto, evo, o cveću. Kako je naš jutarnji program zaista šarenolik, imamo raznih tema, raznih sagovornika, ali i divne kadrove iz Novog Sada. Moram da te pitam, da li ti imaš neko omiljeno cveće? Uglavnom, devojke preferiraju ili lale, ili karamfile, ili ruže, ili orhideje, na primjer, kao i ja. Međutim, evo, ako postoji neka dama tu, da je pitamo koje je njeno omiljeno cveće i zašto baš to. Kažu da cveće uspeva samo ljudima koji se zaista brinu o njemu i koji vole da se bave kako poštovanstvom, tako i sadnjom cveća u saksijama, pogotovo u ovom prolećnom periodu kada nam stiže i leto. Možda da čujemo i neki savjet koje je to cveće najjednostavnije za održavanje. Dakle, ako nam je bitna samo ta dekoracija ili za druge strane za zaista one ljubitelje baštovanstva i cveća i biljaka, koje je to cveće koje možemo zasaditi, ali da je ipak potrebno malo više povesti računa o njemu.
evo nekako ja mogu iz svog ugla da kažem, pošto sam odrastao na selu, nekako moja baka je od uvek sadila muškatle i uvek kada dođe ovako neko lepše vreme, uvek one osvanu na našim balkonima i u našem dvorištu. Iz razgovora, naravno, ovde sa ljudima na Cvetnoj pijaci mogao sam i da zaključim da muškatla nije teška za održavanje i da nju najčešće kupuju, da ona uvek lepo procveta. Treba je samo redovno zalivati i bit će sve u redu, naravno, a ovaj, pored ostalog cveća, ako si me pitala, trenutno, evo, ne znam da li su možda ljudi raspoloženi da razgovaraju koje im je omiljeno cveće, ali nekako najviše što je zastupljeno ovde zaista na Cvetnoj pijaci jeste upravo muškatla. Tako da to je nekako bio i ukratko odgovor na tvoje pitanje. Ja bih tebe isto pitao možda, Kruna, koje je tvoje omiljene cveće, pa da ti možda i donesem jednom u Beograd. Pa ja nekako najviše volim orhideje, vizuelno i estetski su mi nekako najprimamljivije, ali one također ne zahtevaju mnogo truda, dakle čak ni redovno zalivanje, zalivam orhideju jednom nedeljno otprilike, čak ni to ne radim redovno, moram priznati, dakle nisam neki pretredni ljubitelj cveća, opet mislim da ljudi koji vole cveće, oni ga zaista gaje u baštama ili lokalno, a ne čupaju ga. I naravno, ja zaista volim kad odim na pijacu da vidim i mnogo boja, dakle kada govorimo i o povrću i o voću, ali naravno i o cveću. Cveće je nešto što je divan gest, pogotovo kada dobije to jednu ružu simbolično, to je opet neki mali znak pažnje. Sad naravno različitim osobama različito to znači, različito ih shvataju taj gest. Ali evo, Ognjene, kada govorimo, kada ćeš u Beograd, evo možemo malo i porazgovarati ovako što bi gospodin Marić rekao, preko televizora, s obzirom da se preko televizora samo i viđamo, da li možemo očekivati i neku tvoju posetu u Beogradu uskoro, pa da možda malo i zamenimo ulogi? Naravno, naravno, evo ja sam raspoložen da dođem bilo kad, kad god budem imao vremena i slobodnog vremena, ja ću naravno svratiti u Beograd i naravno, evo pošto si rekla da su ti omiljene cveće orhideje, sad imam i zadatak da ovde na Cvetnoj pijaci pronađem pravu i neku lepu orhideju za tebe i naravno, eto, jedan povod da dođem u Beograd i da ti donesem to lepo cveće, da malo osjetiš i ti miris proleća, ali da dobiješ i to cveće koje se gaji ovde upravo u Novom Sadu. Svakako, hvala ti. Najlepše, eto, sad imaš i razlog da dođeš u Beograd. Hvala ti najlepše na ovom produženom uključenju. Možda se vidimo nešto malo kasnije, možda i ne. U svakom slučaju, naša reporterska ekipa iz Novog Sada biće sa vama tu i sutra u toku našeg jutarnjeg programa. Ognjene, još jednom hvala.